Dragi gledaoci, dragi posetioci, ja bi vam sada rekla, ako dozvolite, jedan monolog iz Koštane. Ako neko slučajno ne zna o čemu se tu radi, ja ću vam ispričati. U ađijsko vreme živela je jedna lepa cigančica po imenu Koštana. I u nju se zaljubio ađijin sin Stojan. I onda je njegov otac krenuo da vidi u koga se to njegov sin zaljubio. I zamislite šta se dogodilo. I on se zaljubio.